Rochla kouká na pázar i ukájala je se noc. I vidla je žbunje i rekla je, žbunje, očisti mi noc. I žbunje je rekao, neć. Pričekaj se jedno žbunje, ja ću nać koz da te pojde. I dovede jednu koz. I kaže, kozo, pojde ovo žbunje. Koza kaže, neć. Pričekaj se jedno kozo, ja ću naći vuk da te pojde. I dovede jednog vuka. I kaže, vuča, pojdi ovu koz. Vuk kaže, neć. Pričekaj se jedno vuk, ja ću ti donijet selo da te ubije. I dovede jedno selo. I kaže, selo, ubije ovog vuka. Selo kaže, neć. Pričekaj se jedno selo, ja ću naći vatru da te upali. I dovede jedno vatru. I kaže, vatra, upali ovo selo. Vatra kaže, neć. Pričekaj se jedna vatra, ja ću naći vodu da te ugasi i dovede jednu vodu. I kaže, vodo, ugasi ovu vatru. Voda kaže, neć. Pričekaj se jednu vodu, ja ću naći unicorn da te popije. I dovede jednog unicorn. I kaže, unicorn, popi ovu vodu. I unicorn kaže, hoć. Unicorn poče piti vodu, voda poče gasit vatru, vatra poče palit selo, selo poče tući vuka, vuk počinje jesti kozu, koza počinje još žbunje, žbunje obrise kokinu nogu i koka ode na pazar.